A u vreme interneta i novih tehnologija, online upoznavanje je sve češći način za pronalaženje partnera. Da, kako znati koji je od brojnih portala za upoznavanje siguran i ko su osobe koje traže ljubav preko interneta? Eto, pitamo našu Milicu Arkanović, koja je u Novom Sadu i pronašla vlasnika jednog takvog sajta. Pa, Milica, eto, da čujemo detalje. Tako je, imam pravu osobu. Za to vi otvorite četvore oči. Ako tražite poznanstvo preko interneta, Đorđe Sokanović, čovek koji je doktor u ovome. Đorđe, šta kažete, koliko ljudi danas traže poznanstvo preko interneta i koliko je to danas bezbedan način, da kažem? Kao prvo, dobro jutro svima. I ono što mogu da kažem da je online dating, odnosno online upoznavanje u ekspanziji i preko to veoma popularno kod nas, postaje sve popularnije i dalje. To neka, da kažem, onako malo tabu tema. Ljudi imaju predrasude koje isključivo dolaze zbog neznanja i neobaveštenosti, ali sve više ljudi koje koriste sajtove za online upoznavanje, tako je. Vi ste boravili u inostranstvu dugo vremena i baš po ugledu na te sajtove ste oformili jedan ovde. E sad, o čemu ste najviše vodili računa? Kako možemo da znamo, ukoliko neko želi da se registruje na vaš sajt, a imate, boga mi, skoro 20.000 članova? Svakog momenta 20.000 registraciju. Pa, kako da znamo sada da neko nije prevarant, da kažem? Mi na sajtu ne primamo svakoga i vodimo računa o i privatnosti, a i sigurnosti naših korisnika. Svaki profil se proverava i manuelno. Lično maje. Tako je, da. Iako danas postoji ta, da kažemo, veštačka inteligencija, ipak ništa ne može da zameni, da kažemo, ljudsku inteligenciju, ljudski mozak, tako da imamo način na koji proveravamo naše članove i ne primamo svakoga, ali primamo sve dobre ljude koji žele, sa dobrim namerama, apsolutno, i koji poznaju sebe, a žele da upoznaju nekog drugog. Da li ima više muškaraca ili žena koji su sami? Pa, kada gledamo naš sajt, to je otprilike 1:1, plus minus. Da. Tako da, mala je razlika, varira gore dole, ali je trenutno oko 1:1. Ko je konkretni kada su u pitanju ti neki uslovi koje bi određena osoba trebalo da poseduje? Ko je konkretni, muškarci ili žene? Pa ako pričam iz svog ličnog iskustva, iz, evo, sajt koji postoji već 5 godina, žene su mnogo konkretnije kada je upoznavanje u pitanju, tako da njima dajemo prednost. Vi ste rekli da je zapravo online upoznavanje slično i ličnom kontaktu. Apsolutno, da. Nema tu razlike između, da kažemo, stvarnog života i da kažemo, online života, s tim što neki ljudi možda pokušavaju da budu ono što nisu, a možda bi želeli da budu negde u stvarnom životu, a online online upoznavanje može to omogućava. Tako da, moj savjet je uvek da budete ono što jeste, jer će vas to dovesti do one prave osobe. Jer ipak, čak i ako, da kažemo, da glumite nešto na sajtu, ipak vi treba da idete sa nekim na sastanak, jer to je cela poenta, da se vidite sa nekim, i ako to nije to, jednostavno gubite svoje vreme i vreme drugih ljudi. Imate li vi podatak, postoje li tu happy end? Da li ima ljudi koji su se spojili preko vašeg sajta? Da, čak sam i bio na roštilju sa jednim parom, mislim da su i dalje zajedno, to je bilo pre neki 2-3 godine. Nama se ljudi javljaju da nam se zahvale na postojanju našeg sajta, ali ono što morate da znate, verovatno kada se ljudi upoznaju, kreće ta euforija i mi više nismo toliko bitni, ali ono što je bitno da mi radimo naš posao. Radimo najbolje što umemo. Odlično. Hoćemo li neku poruku za sve one koji posete vaš sajt? Pa bez obzira da li to naš sajt ili da li je to neki drugi sajt, morate da znate da od profila sve kreće. Da li ćete biti uspešni na online upoznavanju, da li ćete imati sastanke, da li ćete upoznati nekog, zavisi isključivo od vas.
I kada pišete profil, nemojte opisivati sebe kao ja sam iskren, otvoren, duhovit, šarmantan, već ispričajte svoju životnu priču u par crta, jer na taj način neko može da vidi da li imamo nešto zajedničko i da li bi ta, recimo, kafa prva bila interesantna ili ne. Hvala vam. Iskrenost pre svega i tu nema greške. Da, transparentnost, jer svrha svega ovoga je da vi ostvarite kontakt tu, a fizički kontakt dalje... Drugi stepeni. Da, da bude u nekom kafiću, kao što je ovaj, na primjer. Mnogo vam hvala. Hvala vama. Eto, čuli ste, zagrebali smo jednu vrlo interesantnu temu, koja je očigledno veoma i popularna. Studio. Da, hvala Milice na svim ovim informacijama. Korisnim za one koji traže partnera, da. Da.